Ovo je peti put da mi u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za privredu i turizam učestvujemo na sajmu turizma, Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. Prvih četiri godine je to bilo na Beowine Fairu, koji je bio sastavni deo sajma turizma. Ove godine je to prvi put da smo baš na sajmu turizma. Naš štand će biti smešten u hali 1A, koja povezuje hale 1 i 2, i svi ste dobrodošli da dođete. Osmišljena je kao vinska ulica i otvaranje vinske ulice je 23. februara, odnosno prvog dana sajma. Naše udruženje broji 109 članova, od toga 65 registrovanih vinarija. Na samom sajmu predstavit će se 20 vinarija i budite sigurni da će oni veoma dobro reprezentovati Frušku Goru i sve ono što Fruška Gora nudi od vina. Na sajmu turizma će se predstaviti dve vinarije koje su na sajmu Wine Vision by Open Balkan osvojile dva trofeja. Na tom sajmu i ocenjivanju vina koje je pratilo sajam, učestvovalo je više od 600 vina iz Srbije, Severne Makedonije i Albanije. Dve vinarije iz našeg udruženja su u tih sedam kategorija dobile dva trofeja. Znači od sedam, dva su pripala Fruškoj Gori i to vinarija Verkat za vino Grašac 4.0 Berba 2021. I drugo vino je od Fruškogorskih vinograda, slatko vino, Treminac Kasna Berba 2015. godina. Vinari iz našeg udruženja po pravilu dobijaju nagrade na međunarodnim ocenjivanjima i trenutno je, da naglasim, prijavljivanje za dekanter, to je veliko međunarodno takmičenje u Londonu, gde su naši takođe osvajali platine, kao što su i ova dva vina osvojila platinu na Wine Visionu u Beogradu.